Tragom šture novinske vesti iz kraja protekle sedmice da se desila nesreća ovde u Novom Slankamenu, odnosno na granici Novog i Starog Slankamena, došli smo da vidimo o čemu se radi. Međutim, nismo imali šta da vidimo, jer negde na mestu gde je bila kuća, kuće više nema. Iz nekoliko nezvaničnih izvora saznajemo da je ovde živela baka Ana Radojčić, stara 90 godina, koja je posle eksplozije hospitalizovana u Novom Sadu. Prva adresa za više informacija bio nam je Centar za vanredne situacije, odnosno odeljenje u Sremskoj Mitrovici, i od načelnika Stevana Pejića saznali smo da se radi o eksploziji plina. Odeljenje za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova izvršilo je detaljni uviđaj i sve istražne radnje u skladu sa procedurama za ovakve situacije. Evidentirano je da je došlo do eksplozije prirodnog gasa, iako se u prvim vestima pominjalo i grejanje putem takozvane butan boce. Svi uređaji i dokazni elementi predati su nadležnim institucijama na veštačenje i tek tada će istražni izveštaji biti potpuni. A u Ingasu, kao nadležnom za distribuciju prirodnog gasa na području opštine Inđije, nam kažu da je istraga u toku, odnosno da u toj istražnim radnjama njihovo javno preduzeće nije na meti, odnosno da su instalacije uredno pregledane i izvršen tehnički pregled kućnih instalacija. Pre izlaska na ovaj teren u javnom preduzeću Ingas smo saznali da se gasni priključak na ovoj adresi vodi na ime Bosiljka Komlenac i da je izvršen tehnički pregled u novembru prošle i junu ove godine. A na licu mesta saznajemo od komšija da se radi o ćerki bake Ane Radojčić, koja ima boravište u San Marinu. Pa večeras će da dođe u 5 sati, u 17 sati, ne znam. Večeras je, onda će ova ići sutra za bolnicu. Čerka će doći. A baka je u bolnici, u urgentnom centru, ima opekotine, eto to što znam, ništa više. To što ste ovako kao komšinica čuli, što ste dobili informacije iz urgentnog centra? Jeste, da, to i ništa drugo. Neću da kažu, dok se god ne dođe kod nje. A kako vidimo po posledicama, to je bila strašna eksplozija. Jeste, bila je užasna. Strašna, ja sam tamo u onoj kući. I ovo sve su kuće bile oštećene, crepovi, popadalici, ovdje ova vrata od ovoga čoveka su izbila se. Je li vi koristite gas za vašu kuću? Koristim, ali sad ja više ne puštam. Plašim se stvarno. Čekat ću sad dok dođu da pregledaju, možda je to od detonacije nešto i popustilo, nemam pojma. I kako to samo život zna da složi priču, putem nasutim rizlom stigla su vozila Ingasa i preduzeća koje brine da potrošači mirisom konstatuju istakanje gasa iz instalacija. Tako smo zabeležili i vanredan tehnički kontrolni pregled na krajnjoj tački ovog gasnog voda i dobili neposredno objašnjenje da kaptana ima dovoljno da se i manje količina gasa čulo mirisa osete. Tako je baka Aninoj komšinici ostala jedna briga manje, kuća joj je bezbedna.